Ciao. Grazie. Pa šta radite? Ništa. Jer neka snima. Ne, ne puno. Pa dobro, 10 minuta. Hoćemo odmah da radimo, a? Može. E pa dobro. Ej, izvini, baš sam bilo gužvi, znači, katastrofa, standardno moje, znači, kasni gužvi. Zovem se Tijana Stojić, po zanimanju sam pevačica. Ima stola. Ja sam navikla da radimo. Anticelulit. Čekaj. Ne možeš. Probit ću se. Pevam po klubovima, evo sad da kažem u ovim kafanama. Radim i privatne žurke, svadbe, rođendane, proslave. Ja, znaš što ima novo? Čula sam se sa onim dečkom. Sa kojim? Pa, znaš što ti pričala? Ne, znaš što ti pričala za njega? Aha, znam. Ovo, jeli, ne može to da funkcioniš, nema šanse. A zašto? Pa, ne može. Znaš ti mene? Znam. A i redko ko ona može da razume moj posao i sve to. Ti si talič. Posle tebe si svježa. Da, ej, to si pravo, majke. Znači, to je sigurno. Ali, nema veze, mislim. Neći će pravi, opušteno. Iskreno ti kažem, sad mi je super ovako. Solo sam par meseci. Iskreno to mi jako prija u posljednje vreme i trenutno smatram da tako treba da ostanem. Bar dok ne osjetim potrebu ili dok ne upoznam neko ko će me onako zaintrigirati ili ostaviti neki dovoljno dobar utisak. Ima dosta tako lepih momaka, zgodnih, ali se to nije merilo stvarno, ne znam. Ja više volim mirnije tipove. Pa znaš, pričala sam ti 1000 puta. Da. U principu da nisu nabildovani, da su visoki. Pa ne, mislim, to je meni baš preterano, ne znam, ne volim te baš tako. Sa hemijom. Pa da, to je meni baš onako preterano, ne znam, ništa nisam pristalica tih takvih momaka. Kažem vas pola sata. Čoveče! Ćao. Ste dobro? Dobro smo. Tražim vas pola sata, gdje ste vi? Verovatno si bio tamo, a mi smo ovdje sedeli. Pa tražio sam vas tamo po restoranu i ovdje. E, baš ti hvala. Nisam znao to. Gdje si? Evo me, tu sam. Vidi, treba me zove čovjek za svadbu jednu da se dogovorimo. Vidimo cenu, šta kako, šta mu treba. Veljko je moj drug, već dugi niz godina. On je inače iz istih krajeva odakle sam ja, Priboj, Prijepolje. Tako da jako često s njim volim da popijem kafu, da se ispričam, pored naravno naše saradnje. Hoćemo da vidimo, brate, za ovu svadbu šta se dešava. Kad je ta svadba? Kad treba to se radi? Pa Veljko, meni je 11. rođendan, 16. je svadba. 11. ti je rođendan, 16. je svadba. Vidjeti, kažem jednu stvar. Našao sam pevačicu, ja znam ti voliš pevačice i pre si se družio s njima. Ova je odlična, znaš. To je moja drugarica. Jesi ti mladu našao, jesi li tako? Bitno je da si mladu našao, to je najbitnije. To je najbitnije, a ovo ostalo ćemo lako. Vidi, reci mi u razredu, šta si ti htio za svadbu, kako si ti to planirao? Vidi, pa se prvo planirao se, znači ovaj tvoj repertoar, ono, zašto tu. Dobro. Morat ćete tu da ubacite malo ruskih pesama, malo, znaš, pošto je žena iz tih krajeva. Ruskih pesama, znači, ono, znaš, one njihove pesme. A vidi, znaš šta, mi nismo nikad to nešto skidali. Ima neka, pa to ćeš morati da... Ali evo, pre par dana sam skidao neke kineske, jel mogu kineske pesme? Da, prvi put imam taj zahtev da pevam ruske pesme, ali eto, potrudit ću se, smatram da to nije baš za mene nešto strano, ne znam, tabu, ne znam, ni ja. Eto, verovatno ću moći to da iznesem. Mi smo nešto razmišljali, ba smo sad pričali o ceni, nek to bude, ne znam, nija, 1500 evra, ali pošto si ti naš brat, evo možemo ti spustimo jedno 15 ili do 17 evra, eto. Evo, nema smisla. Ništa, onda ako ti ništa ne znači, ti možeš preko te cijene da dodaš ništa. Ne, neko bude, nema veze. Eto, ja ću vam dati 2000. Dobro, ajde, nek bude 1500, pa ako to bude stvarno dobro, ti možeš da nas počastiš, mi se nećemo ljutiti stvarno. Ne, nikako, ali stvarno. Evo i ti, Ana, se slaže. Slažem se, naravno.
najlepša devojka na svetu koju sam vidio ovu plavušu. Kome je bivša devojka? Hvala ti. Devojčice moja, lepotice. Kako si mi? Dobro sam ti. Ti pevaš, jel? Yes. Jeste, ajde otpevaj mi nešto. Ocela, cela, braćela, pa cela, manikli iz braćela, došla cela Lukaš da se celova lepa devojka. Kad vidim ovo lepa devojka, ja prsnem. Bravo, bravo, bravo. Odličan si. Složio neki će? Da. Ajde. Ajde, vadi pred kameru da vidi koliko me časti. Evo, vadi pred kameru. Ajde, lepotice. Pa danas sam te častila. Pa dobro, vadi sad pred kameru da vidi narod koliko mi dajete, što mi dajete. Pa to ne može za javnost. Imala sam jedan jako interesantan susret s jednim dečkom, dečkićem koji je tu, koji verovatno tu boravi svaki dan, zasmejava ljude. Ajde, ajde, ajde. Čekaj, slikam. A hoće se slikam. Odlično. Eto, dobio si sliku. Jeste, najbolje. Odlično, da vidim. Vidiš što je dobro. Vidimo se. Ćao. Ćao, super. Ćao. Želeo je da se slika sa mnom. Meni je to bilo onako simpatično. Slikali smo se. I eto, šta da kažem drugo, super. Deki! Šta radiš? Evo niš. Borko! Jao, ja. Ništa, i moraš da probaš kari. Je li gotova? Gotova. Ekstra. Hoću. Hoćeš da mi ispravljaš kosu danas, hoćeš? Hoću. Pošto dosta sam tako nosila. I vidiš da ono već koji je dan, a i vreme je tako vlada da mi ispravljaš. Ajde ti odmah da probaš haljinu, ja ću stavim kafu, hoćeš kafu? Hoću, obavezno. Ajde, radimo. Došla sam kod Peđe Božića, on je moj frizer. Uskoro sprema reviju, pa eto da probam te modele i tako da on isproba neke svoje kreacije. Tijana! Jesi gotova, ajde. Joj, znaš, glupo mi je. Ma, ajde, dolazi vam. Nema šanse. Dođi, šta ti? Pa vidi, ne. Dođi vam. Nemaš, ja ovako neću. Dođi, vidi. Nema šanse. Hoćeš, hoćeš. Nema šanse, vidi, sve se vidi. Ne, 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 dobro je. I ti misliš da evo nosim bez gornjeg dela gore? Da, da, ovo sve skidaš. Ne, nema šanse. Ne može da se vide, brate. Ne, nema šanse. Da, da, da vidim. Ali vidi kako malo ti je veliko. Pa veće je. Jo, ovdje isto moralo bi. Ako misliš da budem bez veša, morat ćeš da malo više pokriješ još tu. Kad sam obukla haljinu, nije mi se izlazilo iz sobe, jer je bila i suviše onako provokativno otvorena. Jo. A zašto mi ne napraviš lepo neku kraću haljinicu normalno? Zašto mora ovoliko baš provjeda da bude? Mora. A šta ti pali bre zgodno, sjajne? Ne mogu. Joj. Ma ima. Ti si siguran? Naravno. Ubiću se. Revija avangardnih frizura, kao i uvek kod njega, nešto jako interesantno, kao što se moglo videti danas kad sam bila kod njega. Jeli, kaži mi ko ćeš da se transformiš? Neću ja da budem jedina. Biće Soraja, Ivana Selakov, Sunčica Travica, Bilja Sečivanović, Ljuba, bit će ih dosta. Dobro. Ali ja hoću stvarno pod uslovom da si i one transformiš. E, ovo odlično izgleda. Na reviji će biti dosta mojih koleginica, eto da kažem, dosta poznatih ličnosti. I meni je zadovoljstvo, naravno, kao i uvek, da se i ja pojavim i da budem deo tog tima na reviji. I da može budem, biti kraća, može. Pa dobro, ajde, ne bude kraća, nema veze. Može, može. Ali bar ono da... Znači da tu još staviš nešto i gore, da ne budem, ako ću već bez veša, onda da... Onda sve to, ovo je dobro, pokriva šta treba i to je to. Dobro. Nadam se da će haljinu dovoljno popraviti, da bih ja mogla da je nosim na reviju. Pa eto što da ne, možda i na neki nastup, ako bude malo onako korigovana po mom ukusu. Halo? Šta radiš? Jesi dobro? Ništa, evo, tu sam kući, pravo ti kažem, sedim ovaj sa drugaricom i, ono, kuliramo, odmaramo i tako. Ti?
zaustavim za, u vezi čega? Znim što sam pričao više. Dobro, dobro. Otkazana je, ja sam bio u redu se da prepara. Ne znam, nije. Čekaj, izvini, nije u redu s našim repertoarom? Nešto tako, da. Svašta. Potku to? Ne razumem. Ne, to je me, nešto se zanimo. Izvini, imam drugu vezu s tebe, ali pa da se čujemo. Ajde, zovi me, molim te, ajde, zovi me, molim te posle. Ajde, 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 čao. Poziva me kolega i kaže mi da na toj svirci gde smo već bili i gde smo dobili sve pohvale, odakle i mi nosimo jako pozitivne utiske, da nije dobar repertoar, da nešto nije u redu. Totalno suprotna priča od svega onog što smo videli i doživjeli tamo i gde sam se ja naravno iznervirala. Zbog ne, mislim, to su ljudi tražili. Pazi, ja sam bila tu kad ste zvali, tražili su taj repertoar. Da, pa sve su tražili. Znači, sve to tako bilo. To je bio dogovor. I sad ti ovamo prosipaš drugu neku priču kao odjednom. Pritom, ko si? Ja nigde tog čoveka nisam videla. To je neki duh. Ne razumem, ne šta. Ma smiri se, baš bar za tebe ima posla. Šta ti? Naravno, Bogu, i ovako si svaki dan puna, čoveče. Svaki dan neke svirke, krštenje, rođendani i odmori malo. Znam, sve to stoji. Ali ja samo ne volim nepravdu. Znači, ne volim ljude koji su pokvareni, znači koji hoće samo da napakuste drugima zbog nekih gluposti, zbog izmišljenih nekih priča. Znači, ne znam, nije mi jasno zbog čega. Osjećam se iznervirano, jer smatram da je razlog tome, svemu, neko ko pokušava da uđe u celu tu priču, u ovaj svet naš, muzike, menadžerstva, i ko verovatno pokušava nekog svog da tu angažuje, da radi, što i ništa nije čudno ovde kod nas, pošto se takve stvari svakodnevno dešavaju. Ništa, snimao pesmu ti ja. Duet. Definitivno, majke mi. Ja, stvarno ću. Pa što da ne? Pa mislim, šta sve danas ko prolazi, ko... ili otvaramo kafanu, znači ne znam. Pa mogli bi to, viš da i danas otvara kafanu ko stigne. Ko stigne, znači svi za svim, svi mi sva čim bave danas. Znači nema određeno ko se čim bavi, ko ima svoju profesiju. Znači očigledno svi imaju svoje profesije, neko koje im pade na pamet, onako preko noći. Eto. Dobri, ti ćeš onda mene da proguraš da ja budem neka starleta, što viš da svako gura svoje. I da školu za starlete, baci. Strašno.